Ok, počinjemo, ja odlučujem štopericu i vi mene ne vidite. Ovo što vidite su table, zašto me ne vidite? Zato što ću da se odmah prebacim na računar. Ja sam postavio dosta ambiciozan cilj, jer u svim knjigama koje pominju Nyquistov kriterijum, dobrim delom je preskočeno izvođenje zašto, kako, šta, iz energetske elektronike posebno, a onda se posle svi pozivaju na njega. I to dovodi do priličnih zabuna, jer taj alat da vi koristite u smislu da vi treba da naučite neki algoritam koji ne treba ni da razumete, nego da ga sprovodite, nećete. Jer će program to da sprovodi. Šta će vam program dati, to je priča za sebe, o čemu ću da vam pričam na ovom času, pa baš zbog toga morate da razumete kako izvođenje Nyquistovog kriterijuma ide i šta on zapravo vama kaže. Kriterijum je dosta abstraktan, što se i vidi, dakle, cijela kompleksna analiza vam je takva, cijela priča o kompleksnim brojevima je takva, jer to je nešto nalik na instrumentalno letenje. Ako se oslonite na intuiciju, dobra je prilika da ćete se slupati, te stoga treba da gledate instrumente, odnosno treba da gledate matematiku i da pokušate da je razumete korak po korak. Izvođenje originalnog Nyquistovog kriterijuma je komplikovano matematički i nije baš zgodno da se čita, silno vreme ćete izgubiti. Ja sam se upustio u ovaj poduhvat zato što mislim da izvođenje suštinski danas preko principa argumenta veoma jednostavno, ali je specifično jer morate svaki korak da razumete, izvođenje će biti jako malo. E sad, zašto me ne vidite i zašto sam napisao ove table? Na tablama na levoj tabli je kompletno izvođenje, a desno izvođenje argument principle. A na desnoj tabli Nyquistov kriterijum. Sad ćemo sa dve mikro table pokušati to da objasnimo. A zašto se ja vraćam na ekran? Evo, vraćam se na ekran i na tom ekranu se nalazi program. E sad, taj program gde sam vam prikazivao princip argumenta je u jednom nebitnom detalju imao bug. Gde je bio taj nebitni detalj? Detalj je bio što kada sam vam radio polar plot, meni je ostao ro, ostala mi je decibelska mera, logaritamska mera, ovo ro, evo ga ovde da ga okrećem, čekajte polako, da, evo ga, to je to, to mi je ostalo umesto r. Dakle, šta je razlika između roa i r? R je apsolutna vrednost tog kompleksnog broja Z2, u koga se broj kompleksni Z1 preslikava, a ro je njegov prirodni logaritam. Nemojte da vas pređe ova oznaka log. Dakle, u Americi vam je log prirodni logaritam, a log 10 vam je ovaj naš logaritam. Dakle, to je kao ln. Dakle, zašto nisam preveo decibele? Zato što ovo je još uvek matematika, njima decibeli ne znače ništa, a ostavio sam u jednoj vrsti plotova logaritamsku meru, jer nas ona podsjeća na amplitudske i fazne karakteristike, na bode plot. I ona nam kaže nešto na što smo mi svi. U čemu je razlika? Nikakve razlike u pitanju zaključaka nema, međutim, razlika je što će malo drugačije da izgledaju slike. I sad postoje ove fix slike i sad kaže ovako. Prvo smo crtali šta? Prvo smo crtali nulu. Evo šta je bilo, dakle bila je nula, evo funkcija f od cet je jednako cet. Dakle, prvo, šta vam je cet1? Ovo cet, dakle vrednosti koje dobija cet. A šta je cet2? F od cet. Dakle, imate dve ravne. U jednoj ravni je kontura, ta kontura je, hop, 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 r jednako 5, degrees su mean space od 0 do 360, obiđem krug, teta su radijani od tih degrees, i Z1 vam je kontura, ona je r puta e na j od teta, dakle kružnica sa poluprečnikom 5, to je Z1. Onda nju preslikamo u drugu ravan, koja je Z2, i gledamo šta se događa sa argumentom tog Z2, u tom je suština. Imajte u vidu, dve ravni, u jednoj je kontura, to je Z1, i ravan gde se ta kontura preslikava, to je Z2. I od tog Z2 nas interesuje ro, što će reći logaritam njegove amplitude, i, odnosno modula, kako bi rekli matematičari, i fi, faza, mislim da i matematičari fazu zovu faza. Međutim, ta faza je kontinualizowana. Ono što se meni nije dopalo prošli put, kako se vam argumentovao i obrazložio tu kontinualizaciju, malo ćemo se vratiti na to danas. I sad, šta je bio problem? Dakle, ovde je sve u redu. Plotujem degi ro, plotujem degi fi, koje je normalizovano sa 360 stepeni. Međutim, kad radim polar plot,
kod polar plota izbacite logaritme, što je tema koju ću da vam dodatno obrazlažem danas na jednom radu koji sam pre dve, tri godine objavio, koji se upravo bavi tim. Polako, doći ćemo i na to. E sad, šta je problem? Dakle, to je bio taj bug, pojente je da se dobiju lepše slike. Ja sam se pitao, zašto su mi slike onako ružne, i zbog toga sam uradio sledeće. Napravio sam još jedan program, oba programa se nalaze već kod vas na sajtu, zato ste čekali, i taj program, između ostalog, pravi gomilu slika. Ta gomila slika izgleda ovde i počinjemo sa ovih ovde, i to je cet. F od cet je jednako cet, sličica, krug. Okay? U tom krugu šta se nalazi? Obuhvatili ste u preslikanoj ravni, dakle ovo je ravan C2, C2 je isto što i C, ništa posebno, vaša kružnica sa polukrešnikom 5. Evo ga ovde je minus 5, ovde je 5 i to je to. Okay. I šta imate? Imate da vam je broj 0 minus broj polova u toj konturi jednak 1. Idemo dalje, C na 5. A, super, samo što faza raste od 0, ta kontinualizowana faza, a tu kontinualizaciju vam nisam lepo, continuation vam nisam objasnio lepo, čak i continuation sam imao problema da vam izgovorim. Dakle, to je to. Evo ga cet na 5. Super. Dakle, 5 puta smo obišli oko koordinatnog početka u toj C2 ravni. Ok, cute. Cet minus 5 je 5. Dakle, ja to vidim iz ovog drugog dijagrama. A kako mi to možemo da vidimo? Pa ako čitate knjige, oni će reći izbrojite obilaske oko koordinatnog početka u C2 ravni. Evo je ovde C2 ravan, evo, izvolite brojite. Šta je problem? Problem je što cet na peti daje istu sliku kao i cet. A vi treba da gledate u pasulju da zaključite da ste 5 puta prešli po ovoj kružnici. To je razlika. U tome je problem. I zato ja predlažem ovo, da nacrtate dijagram faze. Kako ste ovde videli obilaženje, nije mi ništa bilo bitno. Da li je bio radijus logaritmovan ili nije logaritmovan, za ovakve slučajeve, kada je sve iznad 1, nikakve topološke veze nema. Međutim, ima slučajeva kada ima, ako amplituda padne ispod 1. Ok, 1 sa cet, koliko smo obišli, minus 1. Dakle, broj 0 minus broj polova u konturi je minus 1. Ok, kako izgleda slika? Pa isto kao i za 1, isto kao i za 5. Evo sad za minus 1 sa cet na 5. 5 puta ste obišli dijagram faze koji je bio dobar sve vreme, vam tačno to i kaže, ro je isti kao što je bio. E, opet ovde, obišli smo minus 5 puta, isto kao da smo obišli plus 5 puta, kao da smo obišli jednom, kao da smo obišli minus jednom. Dakle, sve to je problem. Ok, evo sad nešto složenije, nešto što je numerički problem. Šta imam? Imam jednu nulu koja je u kružnici i imam 4 puta pol, četvorostruki pol, dakle, jedna nula minus broj polova minus 3. Odavde vidite promenu faze minus 3, ok? E, evo ovde sam to primetio. Dakle, ono čega se ja sećam kad sam to radio ranije, jeste da se dobijaju strašno lepe slike. Naravno, to što dobijate strašno lepe slike je pitanje estetike, ukusima, ne vredi govoriti, meni se ovo dopada, pa već vidim šta će da budu teme za ispitne zadatke iz praktikuma i softverskih alata, te ovoga možete da generišete 3 tone, pa da vidim ovu sliku, pa da vidim onu sliku, možete da se zabavljate, programe imate, ja sam se zabavljao, potrošio sam silno vreme i sad se ljutim na samog sebe. Onda, jedna Z plus 40, šta imamo? Imamo jednu nulu koja se nalazi na minus 40, long, long, daleko, iznad petice, dakle Z minus P je 0, i kako to izgleda? E, evo ga, kružić ovde oko plus 40, nijednom niste obišli oko ovog krstića. Onda, set minus 40, šta je ovo, da, zašto je to opet, ne znam, a ne, to je, ono je bilo plus 40, ovo je minus 40, no bih bio ista priča. Onda, jedna nula, jedan pol, dakle, broj nula minus broj polova, ima nulu, ima pol, ali oni se pokrate, nula. Evo vidite, pogledajte šta je bilo sa fazom. Kako izgleda šara? Evo, kao što vidite, nijednom niste obuhvatili koordinatni početak. Onda, set plus 6, to je izvan, ok, opet, u redu. E, sad, šta je ovo? Ovo je nešto što ne odgovara uslovima terene, a to je da je f od c na konturi nema nula i polove. Happened to be da u minus 5 imate nulu. On kaže c minus p je jednako nula, to je greška. Zašto? Zato što on ne može da odredi program, ne može da odredi problem faze lepo, zato što je prošao kroz nulu. I to vam je problem, dakle, kolapsirala vam je funkcija. Pogledajte ro, ro je letalo na minus beskonačnost i imate promenu u fazi. Dakle, jednostavno izgubili ste tu fazu, izgubili ste podatak, ne vredi cela stvar. Čak mislim da ovde imate, a ne, ovo nije, ne može da se zoomira, nema veze, mislim možda se zoomira, neću da vidim ono što sam pjeva jer je rezolucija tako.
Poenta je da ovde verovatno imate none, not a number, jednu tačku. Ok, sada što imamo? C plus 5, opet ista priča, imate jedan prolaz kroz nulu, gde se vidi taj prolaz, a da, to je ista funkcija. Gde vidite? Evo ovde. I sad šta je problem? Problem je, a koliko puta smo obišli koordinatni početak kad smo prošli kroz koordinatni početak? To pitanje vam zabranjuje nula nakon toga. Eto, još jedan primjer. Ok, nisam planirao ovo da vam pričam ponovo, ista priča samo sada sa polom, samo nismo odleteli u minus beskonačno sa rho, nego smo odleteli u plus beskonačno sa rho. Šta će se desiti? Desit će se ovo. Izvinite, koliko ste puta obišli koordinatni početak ovde? Toliko. Ista stvar samo sa dva pola, dakle, ajde da testiramo singularne slučajeve, pa onda slučaj kada imamo dva pola unutar kruga, i to će biti relativno lepa slika, vi treba da zaključite da ste dva puta obišli koordinatni početak na osnovu ove kružnice. Ne možete. Isto kao i sa žuvoj figuri, stalno problem. Onda, šta imamo? 16, koliki je koren iz 16? 4, ali imamo još jednu nulu ubačenu, dobro, vidite da vam faza tačno kaže razliku i dobijete jednu lepu šaru. I tako možete da se igrate sa šarama, u čemu je stvar, da ne potrošim svo vreme, slike koje dobijate na ovaj način su lepše od onih koje smo dobijali prošli put i tako sam primetio da imam neki logaritam viška. No big deal, međutim, hteo sam to da popravim, ovde recimo minus 3 puta ste obišli u suprotnom smeru od kazanke na satu koordinatni početak sa ovom šarom. Dakle, kako se generišu šare iz racionalnih funkcija, evo vam primjer. Dakle, to je to. Sada se vraćamo, pre nego što se ponovo vratimo na računar, na ekran, čekaj, polako, kamera, studio, tehnika, evo sad i glumci ulaze, i evo nas. Ovde na levoj tabli, poštujem samo dve table, malo sam se ukočio na fotelji koja je izbačena iz stana kao nepotrebna, odnosno raspadnuta. Dakle, imam samo dve table, poštujem samo dve table, princip argumenta ceo na levoj, ceo Nyquistov kriterijum na desnoj, pa šta nam Bog da. Dakle, given the circumstances, to je najbolje što mogu doraditi. Evo, kaže ovako. Kad gledate Wikipediju ili neku knjigu, oni će da kažu princip argumenta, on se bavi logaritamskim izvodom. Niko vam ne napiše šta je logaritamski izvod. To je ovo, sa dobrim razlogom. Zato što ovde imate jedan problem. Vratit ćemo se na njega, evo ga ovde. I napišu vam ovaj deo. I to što napišu, sve je tačno. Šta sam ovde hteo da vam kažem, dakle, ovo f' od c sa f od c nastaje i interesantno je kao izvod logaritamske funkcije. Zašto je bitan taj izvod? Zato što logaritamska funkcija razdvaja funkciju kompleksnu na amplitudu koja je realni deo i na fazu koja je imaginarni deo. To je dosta zgodno da prebacite ugao gledanja na amplitudu i fazu da logaritmujete. Zato je važan bode plot. Zato sam ja držao ono rho koje je napravilo bak. Kad nađete taj izvod, zašto je to važno, vidjet ćete malo na niže, i to vam po Cauchyevom računu ostatka bude 2πj puta zbir rezidijus ostataka u funkcije f, dakle rezidiju ja vodim kao funkciju dve promenljive, ovo je malo pajtonik, zato što je prvo funkcija na koju se odnosi, a onda kompleksni broj, još uvek smo u zoni matematike, pozicija pola, gde se pol te funkcije nalazi. Odnosno, to je 2πj, broj nula u konturi, minus broj polova u konturi, što tek treba da se izvede. To sam vam pričao prošli put oko toga i delimično sam izveo. Imajte u vidu, ovo je Cauchy izveo, i kada izveo ovu teoremu, princip argumenta, kada izveo, mislim da je polove zaboravio, da je ostavio samo nule. Zašto? Zato što vam nule f od c prave polove ovog logaritamskog izvoda. However, i polovi funkcije f od c vam prave polove logaritamskog izvoda i prave polove logaritma. Pa onda u drugoj verziji dodao još i polove. Dakle, nije baš tako jednostavno kad je Cauchy koji je napravio kompleksnu analizu napravio bug. Prema tome događa se, no big deal. Ajde pokušamo da razumemo šta je. E sad vraćam se na ono što meni treba. Dakle, ja se ne bavim igranjem ovde sa brojevima, da brojim na komplikovan način nula i polove, nego me interesuje kako ću ja da razliku broja nula i polova vidim iz amplitude i faze. I kaže ovako, d od ln f od c, to vam je ovo ovde. Dakle, hop, ljubičarski flomaster za komentarisanje, dakle, ovaj ovde izvod postane
ovo puta dc. Okay. Međutim, da biste to uradili, imate jedan mali zahtev, a to je da ta funkcija bude diferencijabilna. Međutim, ajde da budemo još konkretni. Da uradimo sljedeće. Kaže ovako, to je d od, pa raspakujemo ovaj ln na realni deo, to je ln f od c modula, dakle ovo je modul, plus j puta argument f od c. Sa modulom nema nikakvih problema. On će na konturi, ako nema na toj konturi nula, nula me baš briga, ali polova, da bude diferencijabilan solid gone, ja nemam šta tu da se sekiram. Međutim, šta je problem? Problem je argument. Zašto? Zato što taj argument nije jednoznačna funkcija. Šta više, on čak nije ni funkcija. Ako pogledate priču oko argumenta kompleksnog broja, šta je problem? Problem je u tome što vam je, šta je ono, ljubičaste za komentar, e na j0 isto što i e na j2pi, što je isto što i e na j16pi i tako dalje, šta god hoćete. Kad ovu funkciju treba da invertujete, to e na j0, 1, koliko ima argumenta? Beskonačno mnogo različitih. Međutim, ja mogu da uradim nešto što se zove kontinualizacija. A šta je kontinualizacija? To kaže, slušaj, ja ću od tih beskonačno mogućih argumenata da izaberem onaj koji će mi na datoj konturi da pretvori ovaj argument, dakle, on e na j teta, da mi to teta bude continuous function. I to sam ja tačno i uradio u onom programu. To ću da vam napišem i bit će u jednom tekstu koji je zapravo već napisan, odnosno nije napisan tekst. Napisane su sve jednačine, složene su u logički sled. Čak mi se taj tekst nalazi ovde, da ne mislite da je hipotetička stvar. Kaže Nikvistov kriterijum stabilnosti i to će za koji dan da bude postovano i na engleskom i na srpskom. Kažem, ima neka gomila jednačina, čisto za one koji su zainteresovani da vide kompletnu priču, malo matematički čistije napisano. Polako, vidjet ćete zašto je to važno. E, dobro, to je to. E sad, to sve mora da važi na konturi C, gde ja ispitujem moju funkciju. E sad, kako se kontura zadaje? Ona se zadaje kao C od T, ovde piše T, malo slovo T, dakle imate parametar. Zašto? Zato što C je kompleksna ravan, imate dve dimenzije, realni deo i imaginarni deo. Kontura je linija, ona ima jednu dimenziju, kaže, aha, dobro, to vam je ko konac, udarite reper na to, pa kaže 2 cm dalje, e, to je to. Dakle, to T vam je dummy variable, ono vam kaže gde se nalazite u okviru konturi. Ok. Kontinualizacija, dakle, da bih ovo imao D od argumenta F od C, argument od C, dakle, nije argument od C, vidite, greška uvek postoji. E da, tu sam mnogo grešio i prošli put, zašto? Zato što je stvar komplikovanija, dakle, argument je F od C na konturi C, dakle to je naša kontura, mora da bude neprekidna funkcija i to vam je kontinualizacija, dakle na konturi C. E sad, zašto argument f od c sam, kažem, grešio? Zato što čak nije ni to, nego je argument na konturi se nalazi, čega f od c od t, zato što je t dummy variable koji vam definiše poziciju na konturi. Pa onda imate 1, 2, 3, pa 3 zagrade zatvorene. E, to treba da bude neprekidna funkcija od t. I onda smo završili ceo posao. Kako to mogu da uradim? To mogu da uradim sa kontinualizacijom. Postoji još jedna fora kako ćete da računate, da interpretirate priraštaj argumenta, da kažete u zonama gde je neprekidno. Pa onda te zone gde je neprekidno, aha, dobro, zona, pa izračunam priraštaj argumenta. Pa stanem, pa druga zona, pa saberem i tako dalje. Dakle, na konturi, čekajte da dodam ovde, ajde može ljubiti, sam baš me briga, na konturi C, da bi lepo bilo jasno, mora da bude neprekidna funkcija. Inače, vi možete da uzmete i da napravite da je argument beskonačno prekidna funkcija. Ajde, što se radi, da napravimo to, pada mi na pamet Richard Dedekind na tu temu. On je imao jednu monster function koja kaže ovako, to je funkcija koja ima vrednost 1, ako je x, nezavisno promenljiva, iracionalan broj, a 0 ako je racionalan broj. To ima, sačuvaj Bože, beskonačno, beskonačno, beskonačno prekida, bilo gde. To je beskonačno prekidna funkcija. Ok, kaže ovako, f od c neka bude minus 2. Koliki je modul? 2, nemam šta da mislim. Koliko god bilo, šta god, pošto mi brinu. To je to. A koliki je argument? Ajde, kaže ovako, ovde mi se dopada da je argument pi. Ili tako, jer je minus 2. A ovde mi se recimo više dopada da je minus pi. A onda mi se opet ovde dopada više da je pi, a ovde mi se dopada da je minus pi. Dakle, ta mogućnost izbora
koja se rešava glavnom granom argumenta, o čemu će biti malo više reči u ovom tekstu, vam pravi problem. Ovo što sam izmislio ovde, ovaj kontraprimer, ja zovem diskontinualizacija, a upravo obrnut postupak od toga je kontinualizacija, gde vam pukne faza, kaže ovako, išla je na dole, išla je na dole, išla je na dole, pa mi je onda pukla pa je prešla gore zato što mi je tako atan dva računa. Kaže, ej, pa čekaj polako, ja ću sad da uzmem ovo, pa ću da spustim dole, pa ću da ga spustim za dva pi. To je kontinualizacija, okej? Okay? Ovo je bila, dakle, diskontinualizacija. Dakle, ovo parče table mogu da iskoristim, da ga recikliram za kasnije, jer će mi biti potrebno da vam pokažem još neke stvari. To sam sve vreme razmišljao kod toga koje parče je najmanje važno. Okej, okay, to je to. Hop, obrišem ovo. I kažem, tu sam najviše grešio. Nisam grešio, nego sam nedosledno pisao, nedosledno imao notaciju, pa mi je to problem. Dobro, okej. Okay. Polovi ln f od c su 0 i polovi f od c, to sam već rekao. E sad, da rešimo pitanje ovog logaritmskog izvoda, da nađemo ostatke. Ovo je čista fizikalija. Čista fizikalija kaže ovako. Dakle, polovi, rekao sam, koš je jedared pogrešio, su 0 i polovi. E da rešimo s 0. Ako je 0, f od c u poziciji f 0, c 0. I ako je to 0 reda k, onda f od c može da se napiše kao c minus c 0 na k, što množi neku skroz regularnu funkciju g od c, to je ono potpuno diferencijabilna. Znate ono već ono priče, analitička funkcija, ako je analitička, onda je ako je diferencijabilna, onda je beskonačno diferencijabilna itd. Dakle, ovo je skroz analitička, u toj tački nemam šta da mislim. Uzmem f prim od c, čista fizikalija, kaže ovo, k puta c minus c 0 na k minus 1, puta g od c, plus c minus puta g prim od c vaši. Uzmem to sve pa podelim sa f od c. I onda dobijem f prim od c sa f od c da je k sa c minus c 0 plus g prim sa g. To g prim sa g je čisto, zato što g nema 0 u c 0. Prema tome, ovo mi neće da pravi nikakav rezidiju, nikakav ostatak. Šta će da mi napravi ostatak samo ovo? Koliko je taj ostatak k? To je ostatak koji potiče od g. Što se polova tiče, situacija je potpuno ista, samo što nije plus k, nego je minus k. U tekstu ovome koji sam počeo da kucam je naravno potpuno drugačija notacija. Nešto su l-ovi, nešto su m-ovi, vidjet ću posle da li ću da zadržim ovo, da se vratim na ovo. F prim od c, uzmete pa isfizikališete, dakle ide minus k, pa ovde idete k minus 1 i tako dalje. Uzmete, podelite ponovo, imate minus k, pa baš lepo. Dakle, ovde mi je minus k ostatak za pol koji je reda k, a plus k je ostatak za nulu koja je reda k. Ipak bolje da budu različite slova. I sad, šta vi imate na kraju? Imate da vam je ovaj integral d ln f od c, a taj integral vam je zapravo priraštaj faze. Taj priraštaj faze, o čemu je bilo reči, je j puta delta c, dakle to je priraštaj argumenta, priraštaj po konturi c, argumenta f od c, je 2 pi j puta broj nula u konturi c i minus broj polova u konturi c. Vodite računa da se to računa, cela priča se vodi pod računanjem, evo ovako. Ono što je bilo na onim slikama, bilo je ravan koji se zove c1. Imate ravan koja se zove c2. C2, lepše je na tabli gde mogu prstom da brišem, važi. Ovde je jedna kontura, tu konturu zovem c. Evo c. Ona je orijentisana, ona se uvek orijentiše do, na ovoj tabli, do uvek u praksi, kontraklokvajs. Zašto kontraklokvajs? Zato što se ugao teta, ugao fi, kako god hoćete, meri na ovu stranu kontraklokvajs. Svaku tačku iz ovog c1 vi preslikavate u c2. Dakle, vaša funkcija vam c1 preslikava u c2 i to se preslikava sa funkcijom f od c. I sad šta se desi? Ova vaša kontura, evo ga, obilazi ovde koordinatni početak u c2 ravno. Dakle, ova tačka se recimo preslika u ovu tačku. I onda može da se desi da obiđe jednom, pa obiđe još jednom, pa se vrati ovde. Okay. Šta ovo znači? Ovo znači da ste dva puta obišli koordinatni početak, odnosno reći će da je broj zeros po konturi c minus broj polus po konturi c jednak 2, u ovom slučaju. Hoćete da znate šta će se desiti ako imate dva pola? Evo, vrlo jednostavno, ćemo da okrenemo tu stvar na suprotno, okrenemo ovde krivu na suprotno i onda će biti jednak minus 2. Dakle, to je razlika broja 0 i broja pola.
Ovo je princip argumenta. Sa time smo završili sa principom argumenta. Ono što sam hteo da vam kažem, to je, kaže, priraštaj faze je 2pi. Čekaj, izvini, ali ako je faza u pitanju, šta meni znači priraštaj faze od 2pi, kad priraste faza za 2pi, to je isti broj, isto sve. E, cute part je da to vam govori o putu koji je prešla faza, pod uslovom da je taj put bio kontinualan. Zato ova kontinualizacija važna. Zašto vam ovo pričam? Zato što nigde to nisam našao u knjigama, nego sam morao sam da nađem, da sam sebi razjasnim kada sam ovo koristio, zašto je, šta i kako je šta. Ok, ovo je sve bila matematika, pripremni deo. A sada, šta mene zanima? Mene zanima ovakva situacija. Ja imam t od s, dakle, to je moja transfer function jednog sistema kojom hoću da zavrnem jediničnu povratnu spregu. Kad nekom sistemu zavrnete jediničnu povratnu spregu, vi od tog sistema pravite tracking sistem. Zašto? Zato što, ako je ovo t od s jako veliko, ovde vam je signal jako blizak nuli, što smo već videli u dva navrata. Pa zbog toga vam x i y se prate. I to je otprilike ono što najčešće hoćete da postignete. Zadate referencu izlaznog napona i kažete, hoću to da mi pratiš, kraj. Ili zadate amplitudu neizmenične komponente, hoću to da mi pratiš. Dakle, to je tracking sistem i uz malo manipulacije svaki sistem možete da svedete na to. A meni treba redukovan, ja ne mogu da rešavam sve sisteme odjednom, nego da vidim da rešim nešto pa da vidim za šta mogu da generalizujem. Okay. Šta ja znam? Ja znam kako je TLS, teleotomika. To je ono što mogu da izmerim. Dakle, frekvencijske karakteristike možete da merite, sedite sa električnih merenja. Ono što mene zanima je, kad ja zavrnem povratnu spregu, ja ću da dobijem closed loop transfer function, dakle, ovo će biti t closed loop od s, i mene zanima je li to stabilno ili to nije stabilno. Ajde malo da razmotrimo taj problem. T od s je transfer function, ona ima numerator od s, ovo je polinom, dakle, ova struktura, ovo n od s pripada Platonovom svetu polinoma. A ovo d od s je denominator of s i on pripada Platonovom svetu polinoma, ali to je čak karakteristični polinom ili sobstveni polinom vaše funkcije prenosa. Ok. I sad, ta dva polinoma uzmite pa podelite, nula ovog d od s su vam polovi t od s. Ok. Ja uzmem zavrnem povratnu spregu, dobijem funkciju spregnutog prenosa t od s sa 1 plus t od s. Uzmete, zamenite i šta dobijete? N od s. Što će reći? Funkcija closed loop od s, prenosa, t, c, l od s, ima iste nule kao funkcija t od s. Dakle, zatvaranje povratne sprege ništa neće da vam uradi s nulom. Što vam ne treba nikakva nauka za to. Ako vam na datoj frekvenciji imate redni kondenzator, ako je za DC, redni kondenzator će da kaže t od nula je nula, zdravo. Ovde dovedete neki signal, kakav god da dovedete, na izlazu dobijete nulu. Tu nulu vratite nazad ili ne vratite nazad, radite što god ćete ima da ostane nula. Prema tome, kad vam ovaj T od S nešto prekine, to je prekinuto solid gone. I ovo vam to kaže. Međutim, polovi će da se izmene. Zato što ćete D od S da dodate na N od S. E sad, tu ima posebno genijalna stvar, nećemo da pominjemo mene, kaže, dakle, to je bio jedan komentar. Kaže, nula i polovi nisu aditivna i ovo je još jedna super glupost. Šta je poenta? Postoje ljudi koji su verovali da su nula d od s plus n od s unija nula d od s i n od s. Nije, naprotiv, ovo je težak matematički problem. Dakle, to što ovaj ima nulu ne znači ništa ako ovaj nema nulu. Ako ovaj ima nulu ne znači ništa ako ovaj ima nulu. The point je da oni zajedno imaju nule i to je ono što meni treba. To je to. E sad, ipak nešto možemo da zaključimo iz ovoga. Šta možemo da zaključimo iz ovoga? Ja mogu da zaključim da sam zaboravio gde mi je sat. Ups, užas. E sad ovako. Možemo da zaključimo sledeće. Možemo da zaključimo prvo da su nula t od s, nula t od s sa 1 plus t od s. Tako da mi zatvaranje povratne sprege neće uticati na raspored nula i pola. Tako da mi zatvaranje povratne sprege neće uticati na nule, a polovi su sledeće te. Ok. Obrišem ovo. Zašto obrišem? Zato što neću da mi kvari povrat. Ovo je najvažniji deo za izvođenje Nyquistovog kriterijuma. Sva matematika vam se sastoji u ovome. I ovo je osnov razumevanja cele priče. Pogledajte kako vam izgleda t closed loop function. Dakle, evo da ga napišem ponovo. T closed loop od s je jednako t od s sa 1 plus t od s. Okay. I što ja znam? Ja znam frequency response, dakle, frekvencijsku karakteristiku za t od s. Šta mogu da zaključim iz toga? Ajde vidimo ovako. Prvo,
nule ovog polinoma, ove funkcije prenosa u imenicu, ne polinoma, nego funkcije prenosa u imenicu, 1 plus t od s, su polovi t od s 1 plus t od s. Ha? Je to okej? Dakle, kad vam je ovo 1 plus t od s za neku frekvenciju jednako nuli, tada imate pol funkcije spregnutog prenosa. To poznato jeste. Zove se Barkhausenov kriterijum. To mi je već rekao Georg Barkhausen. Jedino vam nije rekao, a šta će se desiti ako povećam pojačanje i ako smanjim pojačanje? Jer kažete, ako poveća se pojačanje, to postaje nestabilno. No, nije sigurno. Već je ovde nestabilno. Dakle, tu vam je pol. A, da ne idem dalje to. Dakle, šta je bitno? Nule, 1 plus t od s su polovi, t od s 7 plus t od s. Druga stvar. Polovi 1 plus t od s, odakle vam je potiču? Od 1? Ne. 1 je 1. Nema nula, nema polo. To je 1. A kad na to dodate nešto što biva beskonačno, e to beskonačno, vam napravi polo. Dakle, polovi t od s vam generišu polove 1 plus t od s. Ok. I pazite šta smo sad upleli u celu priču. Nule 1 plus t od s i polove 1 plus t od s. Ok. A šta mi je onda broj nula, 1 plus t od s, minus broj polova, od 1 plus t od s. Dakle, ovo z minus p vam je funkcija koja podrazumeva broj nula minus broj polova. A tu ćemo funkciju da primenimo na 1 plus t od s. Aha. Pa to vam je razlika u broju... Šta su ove nule? One su polovi funkcije spregnutog prenosa minus polove funkcije otvorenog prenosa. Dakle, šta vam je to? To vam je z minus p, zeros minus poles, čekajte to da vam napišem crvenom bojem, dakle, zeros minus poles je jednako poles closed loop minus poles open loop. A? Je li velika matematika? Nula. Dakle, nula matematike, najviše što ima od matematike su ovi izvodi ovde i da se račun ostatka na neki način upetlja. A mislim, čak vam i ne treba račun ostatka, ovo bih rutinski mogao za jedno 6 tabli da vam izvedem. Dakle, nije neka mnogo velika matematika. Dakle, šta vama kaže Nyquistov kriterijum? Nyquistov kriterijum kaže, sad, da za sada je E kontura. Šta će zatvaranje povratne sprege da uradi sa polovima u toj konturi? I on vam kaže, da će doći do promene ili da neće doći do promene. Ako dolazi do promene, ta promena može da bude da skinete neki pol iz konture ili da neki pol ugurate u konturu. Okay. Koja kontura mene zanima? Ne zanima me kontura. Mene zanima poluravna. Okay. Ovo je, ja mislim, najvažnije. Ovo što sam vam sada ispričao. E sad, mene svemirski ne zanima nikakva kontura. Kontura je meni nužno zlo. Mene zanima da li ja imam nestabilne polove ili imam stabilne polove. Okay. Šta mene zapravo zanima? Da li su polovi u desnoj poluravni ili nisu u desnoj poluravni? Dakle, meni je sad štos da ja neku konturu izmislim kojom obuhvatam celu desnu poluravan. Desna poluravan, desna poluravan, desna poluravan. Desna poluravan, kako ću da obuhvatim konturu? Pa, počnem od nule, to nije teško. Vidjet ćete da jeste. Pa onda teram gore do beskonačnosti, pa onda po beskonačnom polukrugu se vratim nazad i onda se popnem ponovo gore. Ok? To je ta kontura. Evo je ta izmišljena kontura. Sastoji se iz tri dela. Ovde mi je S1 jednako J omega, ovde mi je S3 jednako minus J omega i ovo R na njemu mi je S jednako, dakle to je S promenjiva, sada više nije Z, S je jednako, neko ovo veliko R, E na J teta, a to teta će da se kreće, teta počinje sa 90 stepeni, ide na minus 90 stepeni u dovoljno malim koracima. I to je to. Ok? I eto vam je kontura. Ta kontura vam je okrenuta clockwise, što će reći da kada računate priraštaj argumenta, pomnožite ga sa minus 1, zato što arcus tangens, ovaj atan 2, vam meri argument kontraklokvajs, ok? Dakle, vodite računa o tome, jer vam to pravi jedan minus znak u celoj priči. Ok.
To je to. Kako ćete to da vidite? Kad uprogramirate. Dakle, ovo možete da razumete samo kad programirate, kad radite to, kad probate. To ovako na tabli da vam neko ispriča priču, ma kako je to, već ste odustali u trećem minutu od slušanja mene. Uzmite, probajte programe, probajte da vidite šta je. E, dobro. E, da, već sam luk napisao gde je, S je E na J teta, teta je od pi pola do minus pi pola, ovde sam napisao trenutak inspiracije od 90 stepeni do minus 90 stepeni. Šta ja mogu da izmerim? Mogu da izmerim ovo. Šta je ovde? Ovde mi je konjugovano ovo. Dakle, ovde mi je plavo. Evo ga plavo, čekajte dok ja složim ove boje. Evo, ovde. Ok. I sad, ovde imam plavo. Dakle, S3 je jednako S1 konjugovano. S1 konjugovano. Onda vam je i funkcija prenosa konjugovana. Dakle, ovo merenje meni kaže sve. Šta se događa ovde na luku? Na luku moramo da se setimo da postoje sistemi bez algebarske degeneracije. Opet se vraćamo na početak i sada se povezuje cela priča. Zapravo ovde se povezuje sve što sam ja predavao. Od električnih merenja, softverskih alata, analogne elektronike, energetske elektronike, sve vam se zapravo nalazi ovde, jer to je sve bilo u službi pravljenja nekakvih sistema koji rade ovo. Ja sam kaže ovako, rade ovo, koji rade nekakvu automatiku. Za sisteme bez algebarske degeneracije, vraćamo se ovde na ove polinome, n od s i d od s. Kaže, za te sisteme bez algebarske degeneracije, stepen polinoma n, numerator, je manji ili jednak d. Dakle, limes kad r teži beskonačnosti od t e na j teta je. U slučaju da je digri ovog n-a manji od digri d-a, od stepena d polinoma, to je nula. Ok? Gotovo. Nalazite se u korijentnom početku. A u slučaju da, da su istog reda, u tom slučaju je nekakva konstanta koju ovde zovemo k. Ta konstanta k, u slučaju da su istog reda polinomi, mora da bude realan broj. A čak i da nije realan broj, baš me briga. Bitno je da se nalazim negde u jednoj tački, pa dok se krećem po konturi nema priraštaja argumenta. Dakle, priraštaja argumenta prema, po ovoj nemerljivoj luku me uopšte ne interesuje. Jer za bilo koji sistem koji je meni bitan, tog priraštaja argumenta neće biti. Prema tome, po ovom parčetu konture nema priraštaja argumenta. Dakle, delta argument f od c na luku je nula. To je još jedna važna stvar. Prema tome, ja posmatram samo priraštaj argumenta na j omega osi, što mogu da merim, za minus j omega uzmem pa pomnožim sa 2, jer će da se ista stvar desi. Čega? 1 plus t od s. Super. Dakle, ja sada treba da mi ovo bude broj c1, koji preslikavam u c2, a šta je na tom c2? U tom c2 je 1 plus t od s. Šta ću da crtam? Neću da crtam 1 plus t od s, nego ću da crtam t od s. E, to je ono što mi je trebalo parče table na koje sam mislio da se oslonim. Evo ga ovde parče table. Dobro parče. Evo nas. I sad šta se desi? Evo ga. Kontura, evo je kontura. Ta kontura će da se preslika na ovo. Neću da crtam plot polarni za 1 plus t od s. Zašto? Zato što kad nacrtam t od s, vidjet ćemo šta će da se desi. Dakle, uzmem ovde i nacrtam plot za t od s. Neka taj plot izgleda kako tipično izgleda, na primjer, ovako. U redu. Ovo je za t od j nula. Ovo je t od j beskonačnosti. Dakle, to ima nulu u beskonačnosti. Ovde je t od j omega, kojom prilikom omega je veće od nula. Okay. I šta će se desi kada budem na negativnom delu, crtam konjugovano na to. Evo ga konjugovano na to. Dakle, kad se spustim, ovaj luk mi se nalazi, luk je žut. Dobro, i ovde se nacrtam. Ovde se nalazim na luk R, E na J teta, luk. A onda posle toga se vraćam po plavoj boji. To je to. Dakle, šta je bilo ovo što je crno, crna boja je crvena. Dakle, ovo je bila frekvencijska karakteristika koju sam merio. Tu merenu frekvencijsku karakteristiku samo flipnem i to je to. E sad, meni to ne treba. Šta sam ovde plotovao? Ovde sam plotovao realni deo
T. A ovde sam plotovao imaginarni deo T. Šta je bilo greška u onim programima koje sam vam pokazivao? Nisam plotovao R, nisam plotovao modul kompleksnog broja, nego logaritam modula. Jer kako se prave programi? Copy-paste. Pa u tom copy nisam obrisao, u paste-u nisam obrisao logaritam. I to je bio bug. E, tu smo. A meni ne treba ovo. Meni ne treba priraštaj argumenta u odnosu na ovaj koredni početak. Ne treba mi priraštaj argumenta za t. Treba mi priraštaj argumenta za 1 plus t. Kako se dobija 1 plus t? Pa na ovaj diagram dodam 1. Dakle, šibnem ga na desno za malo. Pa što bi ja to radio? Zar mi nije jednostavnije da uradim ovu formu? Da kažem, ovde mi je tačka, ali neće da bude tu. Vidjet ćete kasnije zašto. Obrišem. Neka bude ovde ta tačka. A ta tačka je minus 1 i 0. Okay? Odnosno, minus 1 plus j od 0. I u odnosu na tu tačku ja gledam priraštaj argumenta. Dakle, šta je moj vektor koji gledam priraštaj argumenta? Ovaj vektor ovde. Ja gledam priraštaj argumenta i računam priraštaj argumenta u odnosu na ovu tačku. I na taj način ću da izbrojim razliku broja polova closed loop u odnosu na broj polova open loop. Razlika broja nula i polova meni ne znači zapravo ništa u konturi. Šta meni znači ako imam ovde 150 nestabilnih polova i 150 nestabilnih desnih, right hand side zeros, i onda se oni pokrate među sobom i kaže nema ništa. Dakle, to je sistem koji je stabilan, on nestabilan uzduž i popreko. Dakle, ono što meni znači, meni kaže Nyquistov kriterijum, kolika mi je razlika između broja nestabilnih polova closed loop minus broj nestabilnih polova open loop. Open loop sistem stabilan, mogu bez zatvorene povratne sprege da ga gledam, da radim nešto s njim, ups, to je nula. Onda imam šta imam sa closed loop. I gde smo sada? Prvo, gde smo sada, gde mi je sad? Šta mi sad kaže? Sad mi kaže umerena katastrofa, ali nije tako strašno. Dobro, gde smo? Ja sam ovde napisao, stavio sam da je tačka minus 1 ovde. Sad ću da uzmem da nacrtam jedinični krug. Evo ga jedinični krug. Ok? To je to. Super. Kakve veze ovo s mozgom ima i zašto sam ovo nacrtao? Nacrtao sam zbog ovoga. Jel znate na ovom preseku gde mi Nyquistova kriva, ovo je Nyquistov, šta vam je Nyquistova kriva? Nyquistova kriva vam je polarni plot, gde vi plotujete realni deo vaše funkcije prenosa, open loop, against imaginarni deo open loop funkcije prenosa. Dakle, vi merite frekvencijsku karakteristiku open loop. I ta frekvencijska karakteristika, kada se ne nacrta kao bode plot, nego kad se nacrta u polarnom plotu, to vam je Nyquistova kriva. I onda vam kaže šta će da se desi u vezano za stabilnost kada zatvorite povratnu spregu. And that's the point. Koja je frekvencija ovde? Za koju frekvenciju odgovara ova tačka? Za omega c. Zašto? Zato što je t od j omega c jednako 1. I to modul. Dakle, modul t jednako 1 je ovo ovde. Dakle, ovde je poluprečnik 1 i na njemu je modul t od j omega c jednako 1. Dakle, kada presečete, dakle, nije modul t od j omega c, nego modul t, ako je to cela ravan, to je modul t jednako 1, ta presečna tačka na j omega c je na frekvenciji omega c. Jer crossover frequency je definisano kao frekvencija na kojoj je kružno pojačanje, odnosno open loop gain, jednako po modulu 1. Dakle, iz definicije crossover frequency ja sam zaključio da je crossover frequency ovde. To je to. E sad, ovo je, kao što sam vam rekao, kao kad se nalazite, dve su stvari, asocijacije su mi uvek na Nyquista. Prva stvar je instrumentalno letenje kad nema ništa, nikakav osjećaj nemate, nego morate na osnovu nekih pokazivača, cajgera da zaključite gde ste i šta radite. I druga stvar je, druga stvar je kao kad se nađete u novom gradu. U novom gradu u početku silna muka, gde mi je ovo, gde mi je ono, zaboravio sam, ne snalazim se, a onda posle nekog vremena počnete da se snalazite. Ne možete da se snađete iz prve, treba niz primjera da uradite. Kako je to najbolje da se uradi? Pa naravno da ne radite ručno, nego da pogledate šta će da se događa sa programima. I u tom kontekstu postoje programi. A ti programi se nalaze ovde, Nyquist argument, i ovo je obilaznica, ovo je poluravan, ajde da vidimo šta se događa sa tom poluravnom. Dakle, koliko imam još pola minuta, ajde ovako,
hop, poluravan, ctrl L, ovde je nikvist argument, jeste, i sad ćemo da kažemo, ctrl L, oslobodimo to, i Python, minus, minus, file. A, ne postoji više čovjek iz prošlog veka. I Python 3, a ne, excuse me, ja se već nalazim u iPythonu. Važi, tu smo, e, sad, kad čovjek žuri, to ispadne naopako. Što meni treba, treba mi program da vidite, i taj program neće da bude argument, neće da bude argument list, nego će da bude nešto slično. A to slično je poluravan. Šta je to poluravan? Pa isti ti programi koje ste imali tamo, koji su se ticali principa argumenta, isto imate kontinualizaciju faze, samo je kontura drugačija. Ta kontura ima onaj luk kad je jednako 100, dek, teta, dakle sve oznake sa table stoje, ima tri dela, ima S1, to je realni deo realne ose, ovo ću malo lepše da napišem sledeći put, onda ima deo luk i ima negativni deo realne ose. Concatenate, dakle povežete ta tri dela i dobijete konturu. I prva stvar je da prikažete konturu, da preslikate S na samu sebe. Evo je prva funkcija koju ćemo da prikažemo. I kažemo ovako, ctrl L ovde i šta beše, ovo se zove poluravan. Run, poluravan, ok. Run i poluravan, ups, dodato nula nestabilnih polova. I šta vidite ovde? Vidite šta je bilo sa fazom. Prvo ste imali da je faza ovde. Ovo je fi sa 360 stepeni, što će reći da je to frtar, dakle da je to 90 stepeni faza, i tu smo se peli sa od 0 do jod 100, dakle 100 sam stavio da mi je veliki 1, da mi 100 teži beskonačnost i naravno to će mnogo veći broj postaviti. Onda posle toga imate modulo t, odnosno r, koji je 100, a 100 vam je 40 decibela da stoji, a da se faza menja. Dakle, pogledajte šta radite sa fazom. Faza po naški raste, po matematici opada, od 90 stepeni do minus 90 stepeni, i onda posle, sa minus 90 stepeni, se vraćate u poredni početak. To je vaša kontura. Ok? To je to. Figure 1, ovo je figure 2. Šta je figure 3? Figure 3 vam je, kako vidite, poluprečnik, dakle, logaritamski, kako vidite, iz minus 1 tačke, vašu tačku na konturi, okay, i kako vidite fazu. I vidite šta je bilo s fazom. Počelo u nuli, vratilo se u nulu. Dakle, kad odavde sa minus 1, vidite gde je minus 1? Minus 1 se jedva vidi. Čekajte da zoomim ja to. Evo ga. Kad iz ove tačke gledate, ono faza je išla do skoro 90 stepeni, do skoro 0,25, pa se onda posle vraćala, pa je ponovo prošla kroz nulu i onda se ponovo vratila. Ponovo se vratila, to vraćanje je ovaj deo ovde. Dakle, ovaj uspon je deo konture, čekaj da se vratim nazad. Dakle, ovaj uspon vam je deo konture ove ovde. Onda posle toga, ovaj pad vam je vrćenje po luku. Ovo nije skroz linearno, ali je vrlo blisko linearnom, zato što je 100 mnogo veće od 1, a onda ste se posle vratili u 0. Dakle, broj 0 minus broj polova je 0. Ništa se nije promenilo, ništa se nije desilo. I to je to. To je to, figure 3, imate vaši. Ja ću ovaj program verovatno još malo da našminkam do sledećeg časa, koji će biti uskoro s njim. My point je kako vam izgleda Vinov most. Ovo je funkcija prenosa za oscilator sa Vinovim mostom, u slučaju da nemate dovoljno pojačanje, da je pojačanje 2, ravan poluravan, dodato 0 nestabilnih polova, nema nestabilnih polova. Kako izgledala kontura, ona, nema veze, sažim polako, 3, ovo je starček, mislim je sve novo, da, naravno, nisam uradio sve, polako, hop. Opet će biti dodato 0 nestabilnih polova, evo ga, kako izgleda TLS, i pogledajte kako izgleda vaša kriva. Vaša Nyquistova kriva, čekaj bolje ovako da je prikažem u punoj razmeri, ona nije obuhvatila kritičnu tačku. Kako je rho minus 1 izgledao, evo vidi se, dakle ništa strašno, dakle neću sada to dalje da komentarišem, nema priraštaje faze, nema promene broja polova. Sledeći korak je da uzmem, da pojačam pojačanje na 4, ctrl s, i ranujem ponovo program. Dodato 2 nestabilna polova, ok?
okay. Ovaj program ne zna padeže, dakle dodato dva nestabilnih polova. Neću to da popravljam. Šta je ovo? Ovo je TOS, šta se događa sa open loop funkcijom prenosa po fazu. No big deal, imate jače od 0 decibela, to je sve očekivano. Pogledajte šta znači dva pola. Vi ste obišli ovde, obuhvatili ste vašu kritičnu tačku. Da ste obuhvatili dva puta, iz ove slike nećete da vidite dok imate veštine gledanja u pasu ili tako nešto. Ali ćete da vidite iz ovog dijagrama faze. Dijagram amplitude mi ovde ne govori ništa. Međutim, postoji treći primjer koji ću vam pokažem. A taj treći primjer narušava uslove ovog principa argumenta. Zašto? Zato što će polovi baš da se nalaze na konturi. Do čega to dovodi? Sad ćete vidjeti. Ctrl-S-ne ja to i pustim ponovo taj primjer. Run time warning, divide by zero encountered. Upravo to je ono što je trebalo da se desi. Imate nulu na konturi. Čega imate nulu? Imate nulu 1 plus t funkcije. Do čega ona dovodi? Dovodi do toga. Evo, TOS izgleda potpuno normalno, no bi bilo ništa se značajno ne događa. Pošto je kružno pojačanje, ono će biti 1 plus i od 0, ovde tačno imate 0 decibela, zato što to i fazu od minus 0,5, što će reći 180 stepeni, što sa onim minusom od sabirača daje 1 plus i od 0 po Barkhausenu. I pogledajte zašto imate to deljenje 0. To deljenje 0 vi imate zato što prolazite kroz kritičnu tačku. Dakle, kada prolazite kroz kritičnu tačku, vama princip argumenta više ne govori ništa jer vam se izgubio vam se podatak o fazi. Vaš vektor je pao, vaša modulo je pao na 0 i onda sad više nema smisla da se priča o fazi. Međutim, on kaže dodato je 0 nestabilnih polova, numerička greška će vam odrediti taj broj. I tu izgleda to ovako. 1 plus TOS je izgenerisao ovaj runtime error, zero divide. Zašto? Zato što, evo pogledajte, diskontinuitet. Tu ste imali prekid, zato što vam je amplituda pala na 0. Zbog toga crtam u logaritamskoj razmeri ovaj rho minus 1, da biste videli taj pucanj koji će vrlo jasno da vam kaže imam granično stabilan sistem. Okay. Kada bi samo dotakli 0, to ne bi bilo ubedljivo, a ovo je vrlo ubedljivo da imate granično stabilan sistem. Dakle, to je granično stabilan sistem. Prema tome, kako bi izgledao jedan pristojan Nyquist za jedan pristojan oscilator sa 3.2 kružnim pojačanjem? Ok, Ctrl-S. Vino most ponovo kod nas, šta je ovo? U čemu je problem? Problem je što sam ja to comment out. Ctrl-S, sad ćemo da ranimo to ponovo, jer nije, evo ga. I šta se događa? Kaže, dodato je 0 nestabilnih polova. Kako je dodato 0 nestabilnih polova? To sam ja nešto pogrešno sabrao, dao, dnpf not defined, dao sam neku pogrešnu funkciju za minus p i, očigledno smo vrlo bliski zbog numeričke greške minus 20 decibela. Da probamo sa 3.5, ja sam baš ozbiljno probio vreme, 3.5 bi verovatno trebalo da uradi kako treba. I ovde kaže 0. To ću morati da izdebagujem, neću sada da vas zadržavam, ne znam u čemu što, jer ovde ovo jasno kaže da je bilo obuhvatanje. Pogledat ću to, znam. Na sledećem času. Ok. Vraćamo se i stop record. Ok, da ne ostavimo za sledeći put, mada sam već probio termin, čisto da vidite o čemu je reč, evo da se prebacimo na ekran. I na tom ekranu nas interesuje, i pogledajte šta je problem. Dakle, problem je bio, evo sad da vidimo jedan primjer kada radi cijela stvar, bit će pojačanje 3.01, dakle 1 stoti samo preko onog koje je potrebno da bi Wien Bridge zaoscilovao. I kaže dodato 2 nestabilnih polova, evo ih sličice. I kao što vidite, ono gde smo se nalazili na luku je jako malo. Zašto? Zato što sam drastično povećao broj tačaka. Šta je problem bio? Problem je bio, kao što sam i rekao, numeričke prirode, a problem je što zbog nagle promene faze kontinualizacija nije mogla da uradi posao. Dakle, pogrešno radila kontinualizacija, bile su potrebne gušće tačaka. Evo sad ću da smanjim broj tačaka. Taj broj tačaka se smanjuje, samo sačekajte da nađem gde mi je to u programu, evo ga ovde. Smanjim broj tačaka na ono što je bilo, Ctrl-S. I sad vidite šta će se desiti. Vratimo se nazad. Nema nestabilnih polova. Ups. Vi vidite da on gazi preko kritične tačke. TOS vidite da izgleda malo drugačije, malo ću vam to pričati na sledećem času, međutim šta je problem? Evo.
Problem je što kontinualizacija nije uradila posao. I vidite koliko vam je kontinualizacija važna. Evo da povećamo broj tačaka drastično i vratimo polu ravan i dodata su dva nestabilna pola. Malo sam ulepšao slike, tako da će da on kaže koliko je dodato nestabilnih polova. Dakle, nehotice ste videli šta vam radi numerika. U numerici neke sitne greške, neki preskočeni brojevi dovedu vas do potpuno pogrešnih zaključaka. Stvar je bila što smo bili plus do singularne tački i onda zbog toga smo imali naglu promenu faze koju nije mogla da uhvati kontinualizacija, suviše su retke bile tačke. Eto, debugged da ne ostaje za sledeću nedelju. Ok, prekidam ovde, over and out.